Zdravo svima i dobrodošli u novi video. Za danas sam vam pripremila moj dosadašnji život u Turskoj broj 2. Dakle, još u tom prvom delu sam vam, bit će tu na desnoj strani, sam vam napomenula da ćemo raditi i drugi deo i uporediti ovu novu mahalu, novi kraj i nov stan sa tim starim delom. Tako da možemo početi odmah, da ne bih dužila. Što se tiče samo generalno ovog novog kraja, mogu vam reći da je on dosta mirniji, što sam vam i napomenula u prvom videu. Dakle, dosta je mirniji. Nema buke, nema... Dakle, ono što sam vam rekla, nema tih uličnih prodavaca da vas bude od 8 ujutru pa do ko zna kad, dok se vidi, uveče, pa sigurno do 8, budu u 9. Tako da, generalno, to što se toga tiče mirnije. Mana je što su ljudi malo ovdje udaljeni, da li što se svi ne znamo ili generalno, mislim, teško i dobar dan da se kaže, ali šta da se radi. Tamo je, znači, ide se bukvalno iz krajnosti u krajnost. Tamo su ljudi sve htjeli da znaju previše, gdje ćeš, šta ćeš, gdje si bila, šta si radila, šta si kupila i tako to. Ovdje ti jedva i dobar dan kažu. Što se tiče konkretno komšiluka iz naše zgrade, mi smo jedino upoznali ljude koji su oko nas, dakle na našem spratu. Ovi iznad nas prosto ne komuniciraju. Samo smo jednu porodicu upoznali sa sprata za ovih par mjeseci koliko smo ovdje. Ja sam skoro, baš kad sam dolazila, to jest ulazila u stan, vidim da mi dolazi komšnica, ovako, ja kažem dobar dan. Ona me ovako odmerila kao dobar dan, jedva. Tako da, eto, to se malo ide iz krajnosti u krajnost što se tiče komšiluka, ali generalno ovi su ok što su oko nas. Imamo 3 porodice tu u komšiluku, da kažem, dakle na našem spratu. 4. porodica se još nije uselila, mislim, taj 4. stan je prazan, tako da, eto, makar sa njima smo se baš super upoznala sa ovom jednom komšinicom koja ima decu, jer ove 2 porodice još uvijek nemaju. Tako da smo mi sa ovim ostalima pričali otprilike kad smo imali probleme oko struje, oko interneta, ovamo tamo. Dramu sa internetom ste ispratili na Instagramu. Sada imamo internet. Došao je nakon 2 mjeseca, jel tako? Tako da, pričali smo to jer baš u jednom periodu je dosta nestajala struja dok su oni to sve sredili, dok šta, mislim, ovi majstori. I onda smo se, generalno ja i ta moja komšinica, smo se plašile za naše uređaje, za frižider koji non stop radi, za televizor, sednem, uveče, cijele zgrade nestane struja, tako da nije meni što nestane struje, nego generalno što bi mogli da se pokvari, da više nema spasa tim uređajima. Znate već kako to nova tehnologija to brže strada. Mislim, tako su nama stari pričali. Tako da, zbog toga, mislim, nije to baš da kažeš jeftino ne košta, ali nađete mi vi danas jeftin televizor, jeftin frižider, mašine, znači koliko god da košta nije jeftino. Prosto, zašto bih ja kupovala to i koristila samo 2-3 mjeseca, koliko? 4, nebitno. Mislim, do tog trenutka kad su oni popravili to, kad ću ja morati to ponovo da kupim. Mislim, ko će da mi kupuje? Ja sam tako pitala ovu ženu koja je zadužena, za te kvarove i to, koja, obavještava majstora gdje šta treba da se popravi to. Ja sam pitala ko će meni i ostalim ljudima u zgradi da kupi nov frižider i televizor ili šta već bude, ne daj Bože, nastradalo. Ja sigurno rekao neću kupovati nov, jer nije zbog mene. Ja sam pitala ili nešto fali u zgradi, nama se niko ne žalio, ovdje su se već ljudi uselili, nemam pojma ni ja. Rekao dobro, ja dođem na sve struje,
Ne razumem. Mislim, laganje, ali dobro, od te žene sam navikla bila da tako malo volite. Da, ne mogu da kažem laže, ali generalno da ne priča istinu, ajde tako plaže da kažem. Ali to se sada sve, sredilo, imali smo, da kažem, te problemčiće sa strujom i sa tim odlaganjima sa selidbom i to, ne zbog nas, nego kažemo opet zbog te žene iz firme, ali prosto šta se radi. Sada je sve ok, sada je sve super, sve radi kao švajcarski sat. Što se tiče same selidbe, mi smo trebali da se uselimo u septembru, međutim, zbog pandemije, to jest mi smo trebali da se uselimo u aprilu, a uselili smo se u septembru. Ja se izvinjavam, kasno je kada snimam, da vidim, 15 do 10 je. Tako da, mi smo trebali u aprilu da se uselimo, a uselili smo se u septembru. Oni su se oglasili u fazonu zbog pandemije, mi zaslužujemo 3 mjeseca kao da još produžimo to što fali, da se odradi u zgradi, da bi mogli da se uselite, rekao dobro. Pa su se onda oglasili da može da se uselimo u junu i da će tad biti podela ključeva. Nije se desila. Onda su rekli jul, nije se desilo. Mi smo preneli stvari, znači mi se nismo uselili, mi smo se znači pričam za useljenje. Znači mi smo preneli stvari u julu, ali se nismo uselili, dakle to da razjasnimo. Dakle, mi smo preneli stvari, namještaj, jer smo mi to kupili još pre praznika, koji je bio april, maj, tako nešto, jel da? I taj namještaj je do jula bio u magazinu tog, salona gdje smo mi kupili. Mi smo zamolili tog čovjeka da to nekako razvuče, ali on je nas zvao, jer mi nismo jedini koji smo kupili od njega. Tako da smo mi morali malo da ubrzamo ovu ženu. Pa sam ja se malo aktivirala i moje znanje jezika, turskog jezika. Morala sam da malo skrenem pažnju da više ne vuče za nos, da mi nismo jedini koji smo kupili namještaj i da oni ne mogu više to da odlažu. Jel tako? Tako da sam malo imala malu raspravu. Mislim, nije rasprava, ali generalno, mislim, nije ona stigla da dođe do reči od mene, ali generalno sam joj stavila do znanja da ovdje ne vidi budale, dakle nas koliko smo došli, 4-5, znači da niko od nas nije budala i da ona prosto mora da počne da radi svoj posao i da prestane da laže. Jer od tog njenog, kada će ona da pošalje stvarno majstore, da oni to završe što je trebalo, od toga zavisi da ćemo mi da kažemo istinu tom nekom ko će da nam unese stvari. Jel' tako? Tako da ona meni ako kaže to je utorak, ja na primjer kažem ovom, a nije utorak, ja šta da radim? Znači ja ispadam lažo zbog nje. Tako da i razne neke tu zavrzlame su bile, ona je odlagala to te utorak, dođe do utorak, mi dođem utorak, nekog nema. Pa onda znači nije problem. Znači ne mora bude utorak, može bude i četvrtak, petak, nebitno, može bude sljedeća nedelja. Ali je problem što ne javi da to neće biti tog dana. Ne javlja se na telefon, to je problem. Ali naravno sada se sve to sredilo. Prosto ja sam zapamtila mi je ime. Sada mi se javlja kada me vidi, kada dođe ovdje, tako da sve super prošlo na kraju. Ali dosta peripetija je bilo, da ne davim sa tim. Dakle, što se tiče ovog stana ovdje, kažem opet mirnije kraj, bolja mi je povezanost sa tim nekim bitnim stvarima u gradu. Bliže mi je, na primjer, tamo da bih nešto obavila, trebalo bi mi je sat vremena pešice, a ovdje mi treba pola sata.
Tako da i imam razne opcije da odem. I kroz park i glavnom ulicom i sporenim nekim ulicama, a tamo je tom jednom. Tako da ovdje mogu i da produžim malo i da skratim svoj put, tako da je sve super. Tamo sam bliže imala te neke prevodioce za srpski jezik, ovdje još uvijek nisam pronašla, ako mi bude trebalo nešto, vjerovatno će trebati, jer bože moj, još uvijek se vodim kao stranac, iako sam udata ovdje. 3 godine će biti tako, nadam se, minimum. Tako da još uvijek moram, šta god mi stigne od dokumenta iz moje zemlje, ja to moram da prevodim, da overavam i tako to. Tako da tamo mi je bliže bio taj prevodioc, ovdje još uvijek nisam se raspitala, možda i ovdje ima nekdo u blizini, taj ovlašćeni tumač za srpski jezik. Tako da, eto, to mi se malo razlikuje. Dakle, tamo mi je to bilo neke druge stvari su mi bile dalje, a ovdje se još uvijek, ali mislim da i ovdje ima blizu. Ovdje mi je Notar blizu. Imam dosta tih marketa, tipa ako nešto nemam, neki čaj ili tako nešto u jednom marketu, sigurno u drugom, ako nema, ne znam. U toj apoteci, tu imam još 5 pored apoteka, sigurno ću nešto naći. U blizini mi je taj neki državni centar u kom sve i svašta imam. Ta 2 koje sam imala tamo u blizini nisu imali te neke stvari koje su meni trebale. Tako da eto, tamo sam imala te svoje prevodioce. Ovdje još uvijek nisam to istražila, ali možda ima, možda nema, ali ako mi baš nešto bude trebalo, čas mogu da odem do tamo. I generalno, kažem ovdje, da, u blizini mi je pijaca, što tamo nije bio slučaj. Tamo su čak jedno vreme zatvorili pijacu i mi smo morali tamo da kupujemo, na primjer, namirnice i baš su skoro, možda pre mjesec dana otvorili tamo pijacu, dok je naša radila, dakle, od septembra, od kad smo mi i prije toga, ali da kažem od septembra, ja nijedno voće, nijedno povrće nisam kupila iz marketa, sve sam kupovala na pijaci, sredom imamo pijacu, tu je 2 ulice od mene, čas odem to kupim. U blizini imamo i te neke velike markete tipa Carrefour i ovaj veliki Migros, ne znam koliko ima, 3M, tako nešto. Tako da ako nemam u ovom manjem, odemo tamo kolima i kupimo to na nedeljnom nivou, pa onda samo dokupim šta mi treba u toku nedelje i tako. Tako da generalno kažem vam, ima oba ova kraja imaju i svoje prednosti i svoje mane. Tipa, šta je problem tamo sa tom tolikom bukom? To je meni muž objasnio, jer meni je nerealno da ljudi toliko proizvode buku, jer ja vidim ovdje da ljudi ne viču. Nema dranja, vika, draka, znači toga nema ovdje. Ja sad vidim da je to kao da je druga zemlja. Kaže da su se ljudi mahom odselili odatle kada su počeli neki ljudi koje oni ne poznaju da se doseljavaju i onda i generalno vi znate da ovdje kad se oženiš prosto ili odeš iznajmiš stan ili kupiš nov, generalno odseliš se od svojih, tako su i njegovi drugovi malo po malo, mic po mic i odlazili prvo oni, poslije i njihove porodice, odseljavali su se i oni iz tog kraja kad su počeli da dolaze ti neki ljudi koji oni prosto nisu znali. Generalno kada je počeo taj kraj zbog te buke da bude nepodnošljiv. Ima dosta i ljudi iz Sirije, tako da generalno nekad si, kaže moj muž, mogao, mislim znao si, u toj ulici mi je taj drug, taj rođak, ta drugarica, ta rođaka i tako to, znači znao si tu mi je ovaj, onaj, a sada kaže prosto retko ko se tu više i poznaje, vrlo malo je ljudi ostalo
iz tog perioda kada je on odrastao, pošto on odrastao u tom kraju i kaže potpuno drugačije je to bilo, mirnije i normalnije nego sada, ali dobro. I kažem, i dosta njegovih drugova je studiralo sa strane u drugim gradovima, tamo se i oženili i našli posao i generalno nisu vidjeli svrhu da se vraćaju, tako da zato se to toliko izmenilo. Kaže, ni on prosto ne prepoznaje više taj kraj, baš zbog toga. Što ima dosta ljudi koji su došli, generalno, ne poznajete se više. Tako da, eto, to je to što se tiče, da kažem, tog nekog objašnjenja zašto je taj stari kraj takav kakav je. Što se tiče, kažem, opet ovog novog, mirnije, tamo su kuće sve zbijene jedna uz drugu, ne cirkuliše vazduh, previše je vruće, a ovdje nam je u blizini i šuma i opirka vetar, nije hladno, ali prijetno je. Kuće su normalno raspoređene, nisu zbijene, tako da, dakle, ovaj naš kraj, ovaj naš deo ulice je novi, pa onda između nas i tog dela gdje je pijaca i gdje su te apoteke i ti marketi je novija gradnja, a znači u sredini su kuće koje liče na taj naš stari kraj, tako da čula sam da će i nju da ruše, da će taj stari deo u sredini da će da ruše i da kroz par godina i da grade nove zgrade, nove lokale i šta sve ne. Tako da, eto, to je to što se tiče samog objašnjenja. Što se tiče tih problema oko selidbe i toga svega, bilo je, znači ne ponovilo se, tako da, eto, ne bih se ja mnogo zadržavala na tome. Bitno je da se sve sredilo, nije toliko bitno šta se dešavalo, bitno je da sada sve funkcioniše kako treba. Sad ću vam odgovoriti, pošto imam par minuta slobodnih, na neka pitanja koje ste mi postavljali. Samo da vidim šta je vezano za ovu temu. Kako si se navikla na život u Turskoj? Generalno sam ja na ovo pitanje odgovarala već kad ste mi postavljali pitanje u Q&A, pitanje i odgovori, ali generalno sam se lagano navikla i prosto ljudi koji su tu i društvo i familije prosto ne veruju. Naprimjer, kada kažem, bila sam tu i tu pešaka, ovamo tamo kako su se snašla i to, čudno ime kako pričam lijepo na turskom, ne znam naravno sve, ali dosta dobro sam ja savladala za ovo kratko vrijeme turski, tako da baš se onako prijatno iznenade kako sam se brzo navikla. Ali ako je nešto dobro, a da li može iz ovog haosa da bude nešto dobro iz ove cijele situacije vanredne, to je da sam ja imala vremena da naučim turski jezik. Eto, to je jedino normalno što je izašlo iz svega ostalo, naravno ništa. Planiraš li da radiš u Turskoj? Da, ali smo trenutno na odmoru, ali kroz nedjelju dana počinjem. Ovo nije za ovaj video, da vidimo dalje. Misliš li da je Bursa najbolji grad za život u Turskoj ili ipak neki drugi? Pa ja samo sam u Turskoj živjela, mislim u Bursi, dakle provela par mjeseci u Bursi, sve ostalo turistički što sam posjetila stvarno ne mogu da komentarišem, ali mogu da vam preporučim, konkretno ko me ovo pitao i koga ovo zanima, mogu da vam preporučim ostale devojke, pa da vidite na njihovim YouTube kanalima kako se živi u Istanbulu, kako se živi ovdje onda. Tako da, znači da znam ko snima i ko bi vam odgovorio, eto, mogu da vam preporučim te neke YouTube kanale, javite mi se na Instagramu za
za ostale dijelove Turske, kako se živi tamo. Ja mogu da vam pričam o Bursi. Bursa je normalan grad, lijep grad, prostoran grad, oko 4 miliona stanovnika ima. Pričala sam o Bursi u nekom videu, baš sam samo o Bursi pričala, tako da imate taj video, tu imate ovo što sam posjećivala po Bursi, pa vi vidite. Ja se ne žalim iskreno. Meni je Bursa sa svim ok. Da li bih se uklopila u neki drugi kraj, u neki drugi grad, veći, manji? Pa, sigurno da bih. Naravno, trebalo bi mi vremena da se malo adaptiram tu, ali ne bi mi to stvaralo problem kad bih morala da se iselim. Da se odselim. Ja sam promijenila kontinent. Šta je meni promjena grada? To je prosto najmanji problem. Da li u Turskoj isto kao u serijama? Ja iskreno ne znam, jer ja živim normalnim životom, nemam poslugu, radim, tako da prosto, mislim, oni u serijama idu iz krajnosti u krajnost. Ili si prebogat, ili si presiromašan, jedva skrpiš kraj s krajem. Ja, ako već moram tako da odgovorim, ne moram da radim. Dakle, mene muž ne tera da radim, niti moram da radim, on super zarađuje, ali generalno ja hoću da radim i ja sam toliko bila uporna da nađem taj posao, jer generalno, znate kako se kaže, nisam gadljiva na pare. Svaki dinar, kako god, je dobro došao i ako bih mogla 3 posla da radim istovremeno, ja bih radila. Sad zbog ove pandemije je situacija malo teža što se traženja posla tiče, ali eto, da kažemo, imala sam neku sreću da pronađem u svom ovom haosu taj posao. Nije vezan za Instagram i za YouTube i za internet, tako da nećemo o njemu pričati, ali bitno je da hoću da radim i da prosto nemam problem sa tim. A da li moram da radim? Ne moram. Možda će Instagram i YouTube zbog posla, pošto ste primetili da nisam redovna, da ispašta, ali generalno meni YouTube i Instagram nisu posao, to je meni hobi i ja slobodno vrijeme koristim, dakle popunjavam svoje slobodno vrijeme tako što vama snimam video, tako što istražujem okolo nešto za videe, tako što snimam okolo nešto za videe, slikam i tako dalje. Tako da ja slobodno vrijeme koristim za YouTube i Instagram da bi vi nešto naučili od mene, da bih ja nešto naučila od vas. Tako da meni YouTube i Instagram nisu posao i blog koji sam malo zapostavila, ali nije bitno. A konkretno imam drugi neki posao koji nije vezan za ovo. Tako da, što ja ne kažem, znači da me ne shvatite pogrešno, ja ne omalovažavam ljude koji zarađuju od YouTube-a. Od YouTube-a ekstra može da se živi, primetili ste i sami. Imamo par primjera tu na Balkanu gdje ljudi imaju super zaradu od ovoga i svaka čast. Ja nemam lično. Tako da zbog toga i generalno se ja ne trudim da počnem da zarađujem kao ono, da kreiram neki sadržaj koji bi odjeknuo, s kojim bi se ja proslavila i to. Ne, ja snimim ono što se meni snima, ne ono što će da napravi neki boom i to. Pa kome se svidi, kome se ne svidi, šta da radim, jer postoje ljudi i kome bi se to svidjelo, možda u manjini, ali prosto šta da se radi, nije poenta da svi snimamo isto. Tako da ako i od ovoga bude neka zarada, sve super, nemam ništa protiv, ali generalno nemam u planu da ja sad tu nešto forsiram, kao što sam forsirala to da nađem, posao u Turskoj. Eto, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali, da sam vam približila malo ovaj kraj. Dakle, nema puno šta da se kaže. Mirniji je, generalno bolji je, noviji je, tako da, eto to malo što su ljudi, kako da kažem,
udaljeniji, ali prosto šta da se radi, pripitomit će se i oni. Bitno je da su se svi ti problemi oko zgrade i oko toga rešili. Naravno, svaki početak je težak, prosto uvijek iskrsne nešto. Bitno da mi lično u kući nemamo problema, a to sad okolo da li će da nestaje struje, da li neće, da li će ovo, da li će nešto da se pokvari, nije to toliko bitno. Tako da, kad se vi slažete, sve će to da se popravi. Okolo te nebitne stvari, tehnologija, zidovi, buke i tako dalje. Tako da, najbitnije vam je da nađete osobu koja ima razumevanja, koja neće da se stresa, eto, ne stala je struja, pa ću ja sad da se stresam na muža ili muž na mene. Mislim, niti sam ja kriva, niti on kriv. Tako da kada nađete nekog ko je normalan, a postoje ljudi koji se zbog toga svađaju, mislim, hoću da kažem zbog nebitnih stvari, ne konkretno zbog struje i toga. Znači, kada to nađete, sve ostalo vam je nebitno. Kada vi lagano koračate s njim, sve ostalo vam je nebitno. Sve ćete da rešite. Ako se svađate non stop, kao šta da rešite? Šta da rešite? Tako da, eto. Znači, mi sa ovim videom završavamo temu, dakle, taj video, moj dosadašnji život u Turskoj, ostali videi što se tiče života u Turskoj, običaj, tako to, koliko god mogu, ja ću to da vam približim. Nešto nisam ja u dodiru sa tim temama oko običaja. Poštujem sve to, ali nemam potrebu da pričam o tome. Znate već kakva se pitanja provlače, da li si nešto menjali, tako to. Nemam potrebu da pričam o tome, tako da vidite da takvu vrstu videa ne snimam. Ali ako se nešto učini neobično, kao što sam vam prikazivala u ovom delu, u prvom delu moj dosadašnji život u Turskoj, dakle, gdje sam pričala o tim nekim stvarima, tipa ona kante, one stvari, dakle, to kad vidite nešto neobično, što nisam vidjela u svojoj zemlji, ja ću vam to pričati, da se malo i nasmejem, dakle, neke komične stvari, a da potežem neke teme da bi se ljudi svađali u komentarima ispod videa, to stvarno ne želim. Tako da, ljubim vas puno, nadam se da ste uživali i mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Do tada. Ćao!